Postoje dve opcije koje su aktuelne i kada je reč o Moravskom koridoru, bit će isto tako aktuelne i kada je reč o ovom koridoru od Novog Sada do Rume, pošto Moravski koridor, dakle, ima ime, možda da damo ime i ovom koridoru, Fruškogorski koridor, recimo, sam je to palo na pamet, da ne ostanemo bez imena. I te su dve varijante već poznate javnosti, kredit pod veoma povoljnim uslovima ili koncesija. To će biti tema za naknadne razgovore, ali ono što je važno i što je deo ovog protokola i deo ovog čina, jeste da smo na neki način dogovorili da postoji kontinuitet, dakle da od danas, iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec, imamo napredak kada je reč o projektovanju, ishodovanju neophodnih dozvola i kasnijem ugovaranju radova na jednom od modaliteta za koje se sve strane u ovom poslu budu dogovorile. I to je nešto što mislim da nakon ovog potpisivanja, nakon ovog čina i nakon ovog dogovora više niko neće moći da zaustavi, bez obzira na to gde ćemo se nalaziti za godinu, dve, tri ili pet. Svi smo veoma dugo u ovom poslu i znamo da se ljudi na čelnim mestima menjaju, a ovo je danas program i plan koji treba da poštuju oni koji će doći nakon nas, dakle, sa konačnom idejom da Vojvodina, Novi Sad, Ruma, Irig i cela naša država dobiju veoma značajan putni pravac. Dakle, nezahvalno je prognozirati, ja sad to zaista ne mogu da vam konkretno kažem, ali ono što je jasno, 2014. je posvećena napornom radu na izradi kompletne projektne dokumentacije.